Ja imam zaista zadovoljstvo da mogu da otvorim ovu izložbu i jeste moja ideja, bio sam slobodan da kontaktiram Radmanu sa tom idejom, šetajući se jedno večer na Keju, palo mi je na pamet da zaista smo ga malo zapostavili i da treba da ga istaknemo, jer Kej je naš zaštitni znak, prepoznatljiv znak grada Pirota kao što je Tvrđava, kao što su mnogi drugi brendovi. I evo, realizovali smo zaista brzo ovu izložbu. Drago mi je što se preko 50 autora, fotografija, slika, drugih umetničkih dela odazvalo. I voleo bi da zaista mnogi Piroćanci posete ovu izložbu. Nadam se da će možda biti i prodajnog karaktera, ja ću lično baš gledati da nešto uzmem za sebe. Pre dve godine smo obeležili 95 godina postojanja Keja. On je uz ovih 95 godina preživio dosta transformacija, kao što svi možemo da vidimo, i neskromno mislim da je trenutno najlepši u tih 95 godina svog postojanja. Nije najmlađi, ali je najlepši. Uradili smo dosta toga i na produžetku Keja i na formiranju stabala novih i na osvetljenju i na stazama, i nastavit ćemo da uređujemo Kej. Ako je pre dve godine bilo 95 godina, znači za tri godine će biti 100 godina od početka izgradnja Keja, i mislim da bi on zaista trebao da bude kičma i žila kucavica našeg grada, jer smo ga pretvorili potpuno u jednu rekreativnu zonu, svi se njima ponosimo i svi bi trebali da uživamo u Keju. Videli smo sad i tokom izolacije i tokom dana kada nisu radili objekti i trgovinski i ugostiteljski šta nam Kej znači. Pola grada je uvijek bilo tamo i šta nam znači u smislu udisanja svežeg vazduha i u smislu rekreacije. I zaista pozivam sve Piroćance da se ponose Kejom i da ga čuvamo. Mi smo ove godine, kao što vidite, nekako po dogovoru izgleda, ili bez dogovora, uradili tradicionalni pirotski kalendar za 2021. godinu sa motivima Keja, isto razmišljajući šta ove godine da stavimo na naše, na fotografije. Odlučili smo se da bude tematski, da bude Kej. Takođe se zahvaljujem svima koji su dali svoje fotografije, jer one imaju autorsko pravo na to, na ovaj kalendar. Sledeće godine ćemo vratno razmišljati o Tvrđavi ili o nekim drugim našim, možda turističkim potencijalima, Vidikovcima i tako dalje, ali evo, želim da poklonim simbolično Radmili u zahvalnost za realizaciju ove izložbe i želim da 2021. godina bude uspešna za galeriju.